presušilo kad sam prestala da dojim dete. Ali sam imala kao krava muzara, da ti kažem. Znaš, moje dete je samo... Kako mogu da vam pomognem? Da mi daš mleka, da mi daš mleka. 136 dinara. Ajma, ti mi bariš ti. Dobar dan. Ćao, što mi je neobičajena rikona, ona stara, da. Da, više ćete si na mene. Ja skupam, jedan snježno mlijeko, jedno je... Ja platio i 50 eura li. Ja sam izbarila sam ceo život. Kako mogu da vam pomognem? Da mi daš mleka, da mi daš mleka. 140. Jesi završila visinu? Šta je, Savo, Savo? Zezaš ti mene malo, jeli? Ne zezam, imaš ti mlijeka. Ja nemam, polako, ali sigurno hvala. Ja mlijeka nemam učena. Kako? Pa nemam, Savo, nisam se rodila presušilo. Kao žena. Presušilo, a? Presušilo, kad sam prestala da dojim dete. Ali sam imala kao krava muzara, da ti kažem. Znaš, moje dete je Savo 3 godine sisalo. Ja sam muku imala, ja nisam znala šta ću s mlekom, ja sam mleko nosila u banku humanog mleka za onu prevremeno rođenu decu. Ljudi, 4 ružice, dajte speed. Da ja bi 5 godina dojio. 194 ljudi, Shane, hvala. Miroslave, hvala. Ljudi, još 4 ruže, 4 ruže, 4 ruže. Još jedna ružica, još jedna ružica. Imamo li 4 ruže? Hvala, puta sva. Samire, hvala. Hvala vam, mom svi puno. Sad ide sve puta 2. Ajmo sada, ajmo sada. Ljudi, puta 2 imamo, puta 2. Hvala sve. Puta 2, idemo, znači 2 me je pobedio, 2 me je pobedio, vreme je da ga pobedimo. Ljudi, 7 pobjeda imamo, 7 pobjeda. Puta 2, ja ću me izgubiti na 7 pobjeda. Ne može samo jedna osoba, ajmo. Oni, da smo je tu. Ne može sam, nije Vojvodina, čoveče, nisam iz Vojvodine, iz okolina Beograda. Ljudi, još, znači 20 sekundi puta 2 bodova, znači idemo, idemo, idemo. Či, Miroslave, hvala, hvala, jej, Ivane, hvala. Oproni! Dobar dan, izvolite. Koltok! Jeste, baš je vrućina. Radovan, Đuriću! Koltok! Šta bi? Tatin! Morala sam da stavim na telefon. Sam, pa imate ovu u keci? Pa neću vam to. 162 puta. E, ja vam otkucam sad ovo. Dobra, ma daj, nek si joj otkucala, ko je šiša? Da, plati! Plati! Čuti malo. Daj, plati litar, dobiješ litar i pol. Savo. Na silikon, na silikon! Na silikon! Tu ima i drugi. Šta, Savo? Nek pa baci, baci se na silikon. Savo, pa nemoj se... sa mnom, pa ti valjda bar jedini znaš da nije silikon. Da, pa zato napravi, nek bace, nemoj cigansat. Evo Nikol, evo popa! Evo Nikol, evo popa! Ljudi, tapkajte životom, tapkajte, da mu skinemo ovih
Dobro sam. Nikola! Samo, što ti meni zezaš, moje mušterije? Pa koliko se te ljudi, koliko se te mora se bila, šta mi je? Vidiš da je samo takav šaljiv s njim da se nekad šalim. Dino, ne opuštaj me, Dino! Koji broj nosiš? Čega? Držača. A, 105D. Hoćeš da mi kupiš? Poći može. A? Ima li, gdje ima da uzmijem? Ne, teško se nalazi, ja jedva nađem. Pa daj da šije u mene mater, da, da šije, da zašije to jedno. Nemoj, nemoj. Kupi mi neki lepi. Pa kad dođem tamo za Beograd onda. Dobro, ali pripremi jedno 100 evriće košta bruz za mene. Nema veze, noćem. Dobro. Kad bude plata na kraju mjeseca, eto me. Izvolite. Dobar dan. 2 litra mlijeka u drugoj ženi. Uzmi 3 litra, šta ćeš odmah? 3 litra uzmi. Bravo, čekaj da te mjutnem, joj. Pričam s drugarom kako na video, pa mi da sam... 3 litra uzmi, 3! Mači. Ne znam kako mi uđe u radnju, on kaže ostavi bakšiš, kupi 3, šta će ti 2? Voli tako. Ej, vrati će Kića posle da uzmi mjeru. Kića, vrati, uzmi mjeru, nemoj da pipaš. Konu, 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 konu! Hvala vam, doviđenja. Konu, konu! Mersud, pozdrav! No, nemoj, nemoj. Doće u me, moj drugar da uzme mjeru posle. Podušte, evo, kako vidim. Ljudi, tapkajte životom da tapkate. Pa još nema. Osam pobjeda, ima je nula. Pa sad je 12, 15 za 12. I Savo, kad će meni da stignu drva? Pa ja mislim da ti u Sarajevo, a ti u Barajevo, Bog. Kad si obeć, obeća pa mora, si. Mora ti Kića dovući, mora ti Kića dovući. Ko je sad Kićo, daj da ga nađem. E, eto ga, Hera Domirović. Evo ga, kod mene je Hera Domirović. Eto, pitaj ti te tvoje, ti ih bolje znaš, ko je spreman meni da pokloni bar 5 metra drva? Ljudi, 8 pobjeda imam, 8 pobjeda, nećemo izgubiti 8 pobjeda. Ljudi, tapkajte. Ljudi, pokloni! Ok, da te zapratim. Ljudi, posle ove moram se odjaviti, moram djete u školu odvezim. Ljubim vas, brat. Tako rano škola. Moram bek u školu. A? Savo, Savo, slušaj, 27. imam rođendanski big match, da dođeš da tapkaš. Hoću sreću, sreću po grudima tapkati. Tapkaj, gde hoćeš, samo ti tapkaj. 3 boda je 3 boda. Sreću. Izvalite. A proni. Ljubim te, brat, moram maloga u školu da odvezem. Odjavljujem se, vidimo se večeras. Ljudi, vidimo se večeras, moram bek odvesti u školu ja. Pojavila se neka otmica djece, onaj, pa moram svaki dan nekoga odvezi. Izvolite. Čekaj, budi tu. Periću, hvala. Ima tu veliki. Nemam više, prodala sam sve. Periću! Doviđenja! Doviđenja! Ništa, Savo! Čao, hoćeš da mi dođeš na meč? Hoću, Snežana, doći, čućemo. Aj,